Knjaževci, dobroveče. Moje ime je Darko Božić, a ovo su vesti Knjaževac Info. Ministarstvo financije i privrede Vlade Republike Srbije saopštilo je da su u julu ostvareni najveći prihodi budžeta u iznosu od 80,4 milijarde dinara i najniži deficit od početka ove godine od 2,8 milijardi dinara. U saopštenju se navodi da je u posljednja dva mjeseca značajno popravljena naplata poreza na dobit preduzeća i akciza, a od poreza na dodatu vrednost u julu je naplaćeno rekordnih 40,8 milijardi dinara i ukoliko se takav trend naplate poreza nastavi, deficit republičkog budžeta do kraja godine bit će smanjen na 4,4% bruto društvenog proizvoda. U julu ostvareni prihodi u iznosu od 80,4 milijardi dinara su za oko 10 milijardi dinara više od prethodnog maksimuma, ostvarenog u prvoj polovini ove godine, što je doprinelo da budžetski deficit u julu bude na najnižem nivou od početka ove godine i iznosi svega 2,8 milijardi dinara, navodi se u saopštenju. Javno preduzeće Stara planina objavilo je u ovoj godini dva javna poziva za izbor suinvestitora za izgradnju novih smeštenih kapaciteta u okviru turističkog kompleksa Jabučko ravnište. Očekivanje su da će do kraja godine investirati u 500 novih leževa. Pri kraju su i započeti infrastrukturni projekti. Javno preduzeće Stara planina objavilo je u ovoj godini dva javna poziva za izbor suinvestitora radi zajedničke izgradnje objekata hotelsko-apartmanskog naselja i više porodičnih apartmana u okviru turističkog kompleksa Jabučko ravnište na Staroj planini. Naime, u toku su pripreme za treći poziv za izgradnju još 9 hotela, čije se objavljivanje očekuje u toku leta. U javnom preduzeću Stara planina očekuju da će do kraja godine imati investicije za 500 novih ležajeva. Pored smeštajnih kapaciteta, u ovoj godini planiran je završetak započetih infrastrukturnih projekata, saobraćajnica, dalekovoda iz pravca Knjaževca i nastavak izgradnje sistema za vodosnabdevanje. Također, sve parcele koje se naslanjaju na sada izgrađene objekte i saobraćajnice bit će u 2013. godini potpuno komunalno opremljene, što uz već postojeće urbanističke projekte za prvu fazu daje odličnu osnovu za dalju izgradnju smeštenih kapaciteta i dolazak novih investitora na Staru planinu. Inače, hotel Falkensteiner Stara planina za sada jedini objekat visoke kategorije na Staroj planini u 2012. godini ostvario je nešto preko 27.000 noćenja. Prosečna popunjenost kapaciteta bila je 48%, a ostvareni prihod u prva tri mjeseca ove godine 85 miliona dinara, što je u odnosu na isti period prethodne godine povećanje za 70%. Subvencije za prolećne radove bi, kako kažu Upravi za agrarna plaćanja Ministarstva poljoprivrede, ratarima trebalo da budu isplaćene najkasnije do kraja sljedeće nedelje. Ratari očekuju isplatu subvencije od 6.000 dinara po hektaru, regres za kupljeno gorivo i ostale neisplaćene iznose iz prošle godine. Uprava za agrarna plaćanja Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede raspisala je konkurs za raspodelu posticaja za programe usavršavanja stručnog znanja poljoprivrednih proizvođača u 2013. godini. Za dobijanje podsticaja namijenjenih za usavršavanje znanja u oblasti upravljanja gazdinstvom, razvoja sela, unapređenja malih poljoprivrednih gazdinstava i prodaje, mogu konkurisati pravni subjekti u sistemu poljoprivrednih savjetodavnih i stručnih službi Srbije. Prijave na konkurs u pisanoj formi treba poslati na adresu Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Danas su počeli radovi na asfaltiranju deonice puta Knjaževac-Tresibaba-Niš. Preduzeće za puteve Zaječar-Štrabag obaveštava vozače da će se zbog specifičnosti posla u vremenu od 8 do 20 časova vozila naizmjenično propuštati. Mole se učesnici u saobraćaju da poštuju postavljenu signalizaciju. Radovi će trajati do 15. avgusta. Željko Vasić održao je sinoć veliki koncert u Gurgusovačkoj kuli. Koncert je trajao 2 sata, počeo je i završio se hitom Voli me ili ne voli. Specijalni gost Željka Vasića bio je Dado Glišić. Koncert je organizovao Dom kulture Knjaževac. Pogledajte u opširnim izveštaju koji sledi šta su Željko i Dado rekli za gledaoce Knjaževac Infa. Dvočasovni koncert Željka Vasića u Gurgusovačkoj kuli počeo je hitom Voli me ili ne voli. Ređale su se pesme Žena kao ti, Željo moja jedina, za koju autor kaže da je najlepša pesma. Pesmu Samo moja pevao je zajedno, kako kaže, sa komšijama iz Knjaževca. Ovo je moj kraj. Mislim, ja se ovde
osjećam domaće. Zaječar Knjaževac je jako blizu, imam puno prijatelja ovde i kako bih ti rekao, ovo je kao da pevam kod kuće, tako da meni je uvek ovde sjajno. Svi u Kuli pevali su za Njiši kukovima pesmu sa 13,2 miliona pregleda na YouTube-u. Pregledi na YouTube-u nisu merodavni, pre svega zato što se gleda koja populacija to sluša. Uglavnom za Njiši kukovima je pesma koju voli onako najmlađa publika, jel? Pa oni su česti posetioci interneta, YouTube-a, pa zato ima najviše pregleda, jel? Ali ne znači da je, kako bih rekao, veći hit od pesme Volim i ne volim, recimo, koji ima malo manje. Ja sam snimio pesmu Voli me i ne voli, posle nedelju dana sam imao gostovanje u Cirihu, u Švajcarskoj, i htio sam da provam da vidim da li je moguće da posle nedelju dana neko tako daleko zna pesmu. I svi su pevali u glas pesmu posle 7 dana. Nova duetska pesma Željka Vasića i Dada Glišića, Australija i Amerika, izvedena je pred knjaževačkom publikom 2 puta. Kako kažu, preti da postane veliki hit. Kako ste vidjeli, večeras otpevali smo 1, 2, 3 puta, ja mislim. Našu duetsku stvar, Australija i Amerika, i jako su dobri utisci i mislim da je pesma za vrlo kratko vreme preti da će da bude mnogo ozbiljan hit. Ako ne i mega hit. Pravi leti hit. Pa da, drago me je onaj... što sam uradio jednu pjesmu koja je ovako drugačija od drugih, koja ne spada u taj neke kliše što se danas emituje i radi, ali ima neku svoju formu, neku svoju energiju. Kada bi ponovo počeo da se bavi muzikom, Željko Vasić ništa ne bi menjao. Kada su u pitanju spotovi, ističe da slušalcima svoje muzike želi da pruži najbolje. Ja sam imao svoj neki put i težak, ne bi poželao to ni svoj deci, ni svom bratu, zato što je to drugačiji put, ali ja sam to tako izabrao. Ja sam inače jedan, kako je kajem, nije uporan, tvrdoglav sam čovjek i tako, kad zacrtam nešto, onda ne odustajem od toga. Inače, nije lako u moru loše muzike baviti se kvalitetnom muzikom, to je u suštini najteže. Ja sam od prvog svog spota imao, kako kažem, visokobudžetne spotove i posvećio sam veliku pažnju tome, zato što muzika je postala multimedijalna stvar. Željka i Dadu pitali smo i šta planiraju u bliskoj budućnosti. Željko je najavio učešće na radijskom festivalu, a Dado novi album u septembru. Ja sam spremio jednu novu pesmu. Leontina mi je uradila muziku i tekst. Ja ću raditi aranžman. I malo drugačije. Ja volim da malo eksperimentišem s muzikom i da i meni ne bude dosadno to što radim. Ne bude isto. Čućemo u septembru. Da, super je stvar. Uveliko sam u studiji, svakodnevno radim na snimanju glasa. I jako sam zadovoljan, autorski je album cijeli i u septembru bi trebao da se pojavi za City Records. Specijalni gost Željka Vasića bio je zaječarac Marko Ilić. Na bini su od široj masi poznatih bili i Edita Radinović i Nikola Demonja. Koncert je organizovao Dom kulture Knjaževac. Danas je bilo veoma toplo. Po svemu sudeći, takvo nas vreme očekuje i narednih dana. Opširnije o vremenu, Tijana Paunović. Veoma toplo i sunčano vreme obeležilo je prvi radni dan u nedelji. Sudeći po najavama meteorologa, isto vreme sa još više sunca očekuje nas sve do petka. Prema podacima Meteo Knjaževca, u Knjaževcu i okolini sutra sunčano i veoma toplo. Duvaće slab vetar promenjivog pravca. Jutarnja temperatura 16, maksimalna dnevna 37 stepeni.
Dosta sunca ove nedelje donosi veliku količinu ultraljubičastog zračenja. Svakog dana UV indeks biće preko 8, što znači da na nezaštićenim delovima tela mogu da se jave opekotine. Budite veoma oprezni. Poštovani gledaoci, ovo su bile vesti Knjaževac Infa. Ostanite uz naš program i, naravno, budite u toku.